17 sati autobusom. Evo smo mi sedeli 17 sati autobusom, bez interneta, bez ičega. Ja sam bio tamo, hteo sebi da odgrizem stopalo, nisam mogao da verujem šta gledam. Samo sam bio u zonu, umreću u ovom jebenom autobusu, bez interneta i tehnologije. Jedno pogledam pored sebe i vidim 2 Japanca. I to su bila 2 najsrećnija Japanca na planeti Zemlji. Ovoliki osmeh, uperuju prstom u sve, fotkaju sve živo s onim robotima od fotoaparata, govore, idu srećan, kao što je ovaj, koji kurac, srećan, što 17 sati putuje 700 kilometara, brote milija lud normalan. I onda sam shvatio, pod 1, zato što je ovo prvi put da on može da vidi pored čega prolazi, i drugi razlog, zato što je Japan tehnički najsavršenija država na planeti. Oni su najnaprednija država na planeti. Kad god Japanac putuje u inostranstvo, on u stvari putuje